Prosto dica, Fiča u oči je. Daj ovamo, Diki. Ajde. Evo ga naš kupanjac u selu. Nismo ove godine spremni. Sad će krenuti. Joj, gdje je? Ajde. Danas ćete vidjeti tsunami. Za 3, 2, 1. Wow. Gledajte kolika barba. Prsnu dika, Fiča u oči je. Like i subscribe. Da. Ne, ne, ne. Ne može, hladna je voda, Filipe. Dosta. Ogroman mir se stvorio. A, hoćeš da se potopiš? Gledajte, ogroman mir. Da. Se stvorio. Uče mi ruku skroz. Ne, tu ne možeš. Tu ne možeš, tu je hladna voda, ne može. Filipe, izađi. Izađi. Vidiš da je ledena voda. Još malo pa nam je spreman najveći tsunami. Diko i njegove katastrofe. A vidi Fičko kako uživa u njegovom malom bazenu. Ej, zavodimajte peskir. Idi, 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 idi. Pocepat ću ga, daj ga ovamo, e. Daj ovamo, Diki. Čuti, bre. Evo, naš tsunami je spreman. Ne, nemoj ju, mamu. Za 3. Nemoj tsunami. 2, 1. Još jednom tsunami i gotovo. Nemoj gotovo. Jeste vidjeli koliki je to bio tsunami? Vidiš kako ti je lepo. Postaje sve teže i teže. I muzika je sve uzbudljivije. Ali moj sinko igra najbolje. Za malo, sinko. Sinko, za malo. Kako sad? Jo, vidi ovo. O, ljudi. O, bravo, sinko. Na 92. sam. Bravo, Činko. Evo ih liftovi. Bravo, Činko. Kako igra moj Činko. Jo, ja slušaj muziku. Bravo, Činko. To je najteži obi robili. Kakav je Tačov telefon za igrice? Cool. Ne vidi se dobro od oce. Od oce je to tim svoje strane. S ove strane se vidi. No. Evo vam je drugari neki Roblox koji igraju djeca. Neka platforma, hiljade igrica ima raznih. Šta zamislite ima? Koji ste tonete s Titanikom, tonete. Da padate s avionom, da sve što ima. Ali i nauči se sve što. A ima i gluposti, je tako, Diko? Da. Koliko hoćeš. Ali ko zna da koristi kako treba. Evo, Klokica, šta je bilo mi kod dosta, bre? Klokica što reaguje na pištolje i na puške. Dobro, bre, dobro, Niko, dobro. Dobro, dobro, nemoj, nemoj. Ajde, kaži čao, drugari. Čao. Flokice, kaži ti čao. Ćao. Ćao, Flokice. Ćao, Bogovi. Flokice, čao.